vaš životni moto? Moj životni moto je ljubav, vera i nada. Nikad ne odustaj. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Ponosna sam na istrajnost, na konstantan rad i ulaganje, makoliko to bilo u mnogo trenutaka zahtevno i nekad nemoguće. Pa ponosan sam na to što sarađujem sa velikim brojem muzičara, što je to sa vokalnom grupom Konstantin već 10 godina radimo, držimo koncerte, putujemo. Zbog čega se kajete? Kajem se možda što u nekim situacijama sam se povlačila kada nije trebalo. Ne kajem se. Šta za vas znači muzika? Život. Stil života. Kratko opišite muzičku scenu u Srbiji. Pa u širem smislu te reči, to bih navela samo kao ceca i jeca, nažalost. A kada je klasična muzika u pitanju, s jedne strane, Srbija je plodonosna zemlja, ima puno darovitih ljudi, sposobnih, koji su priznati u inostranstvu, a naši su. A opet, sa druge strane, to što zemlja malo odvaja sredstava za kulturu i umetnost, i to nas nekako uvek koči. Kompleksna je dosta, mislim sada, zavisi o čemu pričamo, o kom žanru muzike konkretno. Ako govorimo o klasičnoj muzici, o jazz muzici, tako tim žanrovima, rock muzici, ona sigurno da nije u nekom najboljem stanju. Ako govorimo naravno o nekoj drugoj muzici, ona cveta, tako da sve zavisi o čemu pričamo. Položaj klasične muzike u Srbiji. Dakle, potrebno je puno sredstava jer klasična muzika je jedna zahtevna oblast, najviše materijalno, potrebne su dobre koncertantne sale, skupi instrumenti, odnosno podobni za izvođaštvo, za izvođače, jer sam ja u tom segmentu aktivna. Sigurno da je težak taj položaj. Malo se razlikuje, pretpostavljam, u Beogradu i nekom ostatku Srbije. Može da bude bolji, kvalitetniji, treba da se ugledamo sigurno na neke velike muzičke centre u svetu i da nešto od njih preuzmemo i naravno da se više ulaže pre svega finansijski. Položaj Niša na evropskoj muzičkoj sceni. To je isto malo zahtevnije pitanje za odgovor, zato što mi imamo puno festivala, hvala Bogu, koji su priznati u Evropi. Ali opet malo je sredstava da se iskažemo u tom smeru. Ima puno kvalitetnih izvođača, pevača, svirača, umetnika, slikara, koji opet su u potrebi za odlaskom, a ne ostajanjem ovde, jer uvek je negde daleko za nas približnije, a ne ovde. Razmišljao sam o tome puno puta. Jedino imamo Nišvil za koji možemo da kažemo da je onako svetski festival svetskog kalibra. Ima tu još festivala u Nišu, naravno, ne bih sada da njih stavljam u neki drugi koš, ali sigurno da je Nišvil jedini festival koji možemo da kažem da se pohvalimo da je baš svetski na nekom pravom nivou. Tako da, ako samo njega izdvojimo, odnosno to je opet moje mišljenje, subjektivno naravno, nije položaj baš sjajan i sigurno da je potrebno u nekom budućem vremenu popraviti te stvari. Položaj umetnika u Srbiji danas? Pa mislim da je jako loš položaj, opet iz razloga što su plate jako male, a umetnik nije sposoban da u stvari, od nas se traži da radimo sami i da budemo sami i autonomni u svom izlaganju, u svojoj umetnosti. Ali mi zapravo ne možemo sami. Moramo da imamo identitet i obraćanje nekom drugom. Da li je to publika, da li je to drugi čovek, da li je to neki identitet. A mi moramo da se identifikujemo sa čovekom, ne sa objektom, tako da u tom smislu nemamo puno podrške, nažalost, i mislim da je zanemaren položaj umetnika u Srbiji danas. Težak. Tri osnovna kvaliteta uspešnog umetnika. Na prvom mestu talenat,
onda ulaganje i rad i mislim jednostavnost u smislu plemenitosti. Dobar čovek, kvalitetan u svojoj profesiji, komunikativan. Može li umetnost da utiče na društvenu stvarnost? Naravno, kako da ne. Da je oplemenjuje u velikoj meri, da utiče na nju, ne kaže se džabe kakva je muzika u zemlji, takva je i zemlja. Nažalost, to je kod nas jako loše, jer je omladina okrenuta ka šund muzici i to je sve više na medijima. A kada bi se više slušala klasična muzika, kada bi se više slušala umetnička muzika, džez, bluz, ono što je sadržajno, bosanska muzika, sevdalinka, znači nešto što je okrenuto umetničkom stvaranju, mislim da bi to jako oplemenilo narod i dalo mu jednu drugu notu. Može, sigurno da može. Kod nas možda malo teže, kad govorimo o konkretno umetnosti i njenom uticaju na menjanje uopšte stila života i načina života. Mislim da to kod nas ide dosta teško, ali sigurno da može i, kao što sam rekao, ne treba da se odustaje. Kratko opišite nišku kulturnu scenu. Pa mislim da je jako kvalitetna, opet se nadovezujem na vaše prethodno pitanje. Zašto? Zato što smo konstantno u tom raskolu sa tom materijalnom podrškom koja neprestano nedostaje. Mislim da nam fali jedna kvalitetna koncertna sala. Muzičare kvalitetne imamo, time raspolažemo i oni individualno jako ulažu u sebe i ja sam im zahvalna. To su moje kolege i vrlo sam ponosna na njih i mislim da su puno učinili za grad i za našu kulturnu scenu, ali prosto je neophodno da se u tom materijalnom smislu obezbede možda bolji instrumenti, uslovi za rad. Znate, nekad se svira u hladnim salama koje nisu ugrejane. Umetnik, konkretno ja, nisam u mogućnosti da sviram kad su mi prsti hladni, kada nemam uslova za rad, kad nemam dobar instrument, kad sam možda u iščekivanju za neke kvalitetnije stvari kojih nema. Eto, u tom smislu mislim da raspolažemo kvalitetom, ali ne ulažemo dovoljno u njega. Niš ima stvarno puno, puno dobrih muzičara, umetnika uopšte, ne samo muzičara, tako da s te strane smo stvarno bogati i da imamo puno kvalitetnih ljudi. S druge strane, opet, vraćamo se na onu stvar, potrebno je sigurno više ulaganja, pre svega tog finansijskog i nekog razumevanja da se jednostavno pomogne razvoju umetnosti kod nas. A i ono što je jako važno i možda i ključno u tom umetničkom svetu jeste odnos između ljudi. Mislim da on treba da bude malo bolji, da malo manje bude sujete i da se malo više razumemo. Kvalitet muzike ili marketing? Šta je presudno za uspeh na muzičkoj sceni? Nažalost, danas marketing. Ali mislim da svakako kvalitet je kvalitet, pogotovo u muzici. Kvalitet pod broj jedan, naravno, ali u današnjem svetu i ne samo u današnjem, nego uvek jednostavno jedno drugo potrebno. Nemoguće je bez marketinga. Zašto je i dalje u Srbiji danas dominantna turbo folk muzika? Upravo zato što je koristimo i zato što je u medijima zastupljena najviše i zato što smo prosto zatrovani time. Nažalost, naša omladina na kojoj je snaga, ja gde god se okrenem, gde god krenem, oni repuju neke gluposti, izgovaraju neke gluposti koje ih duboko truju. Pa se onda na svim proslavama sluša samo najgore. Mislim, ja kad čujem taj tekst, to je strašno uznemirujuće. I to nisu blagi tekstovi, to nije nešto što može da nas neguje i da nas oplemeni. Na primjer, kao Mozartova opera ili Mozartov klavirski koncert ili neka simfonija koja u tekstu i u muzici apsolutno se podudara sa najplemenitijim porivima. A ja kad čujem tekst današnjih pevača, meni nije dobro. To je kompleksno pitanje, ali tražim malo kompleksni odgovor, pa je da probam ovako. Pre svega,
Mislim da su mediji najviše uticali na razvoj, da kažem, tog šunda. Mislim i na televiziju i na novine. Mi tu apsolutno čujemo i čitamo raznorazne stvari koje ne bih ni pominjao sada, od loše muzike, tekstova i tako dalje. Zatim 90. godine koje su to pospešile, apsolutno donele taj šund i postavile ga na neki pijedestal viši, nažalost, da sve što je kvalitetno je otišlo dole i to se jako teško vraća. To se jako teško vraća u neku normalu. Pre svega mislim da su mediji tu najviše doprineli. Jer smatram da, znate kako, date narodu, što se kaže, ono, hleba i igara i mislimo da je sve dobro i da je sve kako treba. Međutim, trebamo da se borimo da to ispravimo, bit će teško. Da li umetnik danas treba da govori ili da ćuti? Svakako treba da govori, ali kakva je situacija, mislim da je najbolje da sada umetnik govori kroz svoje izvođaštvo. Zavisi, nekada i ćutanje dobro, nekada i govor, znači sve zavisi od situacije. Mislim da tu čovjek mora da bude mudar i da kada treba u pravom trenutku kaže, a kada treba i da zaćuti. Šta je za vas patriotizam? Patriotizam je ovo što mi činimo. I iako je možda u ovom trenutku najbolje otići odavde i potruditi se i stvarati negde drugde, mislim da je patriotizam ulagati i davati, pronaći onu nit u svojoj zemlji i ulagati u nju, pronaći način da ostaneš ovde i kada je najteže i da daješ ono najbolje i najkvalitetnije od sebe. Odnosi i ljubav prema zemlji, prema kući, prema prijateljima. Evropska unija ili Rusija? Mislim Evropska unija. Rusija. Ćirilica ili latinica? Ćirilica. Ćirilica. Vaš omiljeni kompozitor? Wolfgang Amadeus Mozart. Citirat ću jednog mog profesora koji je rekao svi su oni veliki, ali ako treba da izdvojim, neka to bude Bach i Mokranjac. Kako vidite Niš za 5 godina? Ako se ostavi na rad i legitimnost generaciji mojoj, malo ću biti neskromna, vidim vrlo dobro. Vidim vrlo dobro i vrlo kvalitetno i vrlo uspešno i negde u razvoju, ne u degradaciji, degradiranju, već u razvoju. Nadam se razvijeniji nego danas i nadam se da će se više razviti nego u prethodnih 5 godina. Kad to kažem, pre svega naravno mislim na bolje plate, naravno, da standard bude veći. I pošto sam ja ljubitelj i džez muzike, volio bih više džez klubova u Nišu. Omiljeni deo grada. Kvart Lole Ribara ulice. Park na bulevaru. Šta cenite kod drugog sagovornika dijaloga? Kod svog prijatelja i druga Bojana Stankovića, izuzetnog umetnika i podržavaoca umetnosti i sve što je umetnost, cenim sve, a to je istrajnost, ulaganje, ostanak ovde i rad na mnogo frontova muzičkih. Moja draga prijateljica je fantastičan umetnik, veliki umetnik i to je pokazivala odavno i još iz srednjoškolskih dana. Talentovana, borbena, sve u svemu jedan sjajan čovjek. Šta zamerate drugom sagovorniku? Apsolutno ništa. Ne zamjeram mi mnogo toga, jedina stvar da bude malo sigurnije u sebe. Šta biste poručili drugom sagovorniku? Samo da ide napred i da istrajava, iako je moguće da ostane ovde, jer bez takvih umetnika smo ništa. Poručio bi joj da se nikad ne predaje. Gledali ste Kulturni dijalog.